Naša država i lekari se bore sa pandemijom koronavirusa. Jedini način da im pomognemo je da ostanemo izolovani kod kuće i da brinemo o sebi kroz fizičku aktivnost i pravilnu ishranu. Video koji sledi predstavlja grupu odabranih saveta i vežbi sa ciljem unapređenja opšteg psihofizičkog statusa, a putem razvoja određenih motoričkih i funkcionalnih sposobnosti koji su tema emisije. Svaku od prikazanih vežbi možete uraditi u 2 do 3 serije od po 6 do 12 ponavljanja, u zavisnosti od nivoa spremnosti i raspoloživog vremena. Ukoliko je grupa vežbi data kroz koreografsku celinu, pokušajte da je ponovite 3 do 5 puta zaredom, sa pauzom od 2 do 3 minuta između ponavljanja. Na videu nije prikazan ceo trening, već samo primjeri vežbi koje se u treningu mogu koristiti. Saveti i vežbe su odabrani tako da odgovaraju širokoj populaciji i tako da gotovo svako može da ih primeni uz ulaganje manjeg ili većeg napora. Proluftirajte prostoriju u kojoj vežbate, obucite sportsku opremu i pre svakog vežbanja se dobro razgibajte. Dišite duboko tokom izvođenja vežbi, nikada ne zadržavajte dah, pijte vodu u manjim gutljajima tokom, a pogotovo posle vežbanja. Molimo, pratite precizno uputstva za izvođenje vežbi oponašajući trenere, a nakon vežbanja se istegnite, istuširajte i promenite odeću. Poštovani rekreativci, ajmo danas da koristimo jedan deo koji podrazumeva tematsku celinu, ali ne u smeru baš preciznog tretiranja nekog od mišića posebno, koliko korišćenje samoga zida za tretiranje naših mišića. I s te strane izaberite jedan prazan zid u stanu, a sve sa ciljem da stvorite uslove, ako možete, što je moguće većeg otpora ili ti opterećenja s jedne strane, dok s druge strane vrlo je važno i da izbegnemo opciju nekih tegova ili u ovom momentu ako nemate kod kuće guma, a sve sa ciljem da zid koristite kao dobro tehničko rešenje u vežbanju. U tom smislu vrlo je važno, značajno je da nam bude nekako poznato da zid nikud ne može da sklizne, osim naše ruke da budu malo više klizave. Napravite uslove taman takvih da su inače uobičajeno oprane, dovoljno da imaju dobar čvrst oslonac, dok s druge strane pokušat ćemo da napravimo čitav niz nekih vežbovnih procedura koje daju uslove za izdržajima i ravnotežom koju zid kao takav daje, a s treće strane daćemo nekoliko vrlo važnih detalja koji pripadaju tome da energetski možete da iznesete kroz različite vrste režima mišićnog rada neposredni rad vežbi uz zid. Pa s tim u vežbi možemo da krenemo sa neposrednim vežbama koje idu u tom smeru. Ovo će nam poslužiti kao jedna mala simulacija tog zida. Ići ćemo odmah na frekventno trčanje. Kao takvo, vrlo važan oslonac jeste da bude što je moguće čvršći oslonac rukama i da oslonac bude taman takav stopalima o podlogu, da u jednom momentu oslonac o podlogu bude što je moguće tvrđi i čvršći, a sve sa ciljem da se napravi baš takav dobar osjećaj da ne podižete kolena, nego da se otiskujete stopalima o podlogu. Ovo je dobro, idemo dalje. Ono što je bitno jeste naredna opcija, a to je oslonac stopalima uz zamrzavanje date pozicije. Idemo ponovno, frekventno, hop! Idemo ponovno, frekventno, hop! Tako je. Doći u situaciju da stvorite uslov dobre, čvrstog oslonca. S jedne strane nam daje dobar oslonac za stopala, tvrd bounce kontakt sa podlogom, a s druge strane praktično obezbeđuju nam uslove da možemo da kažemo da su frekventni pokreti dovoljno brzi i da mogu brzo da se zamrznu u datoj poziciji. Idemo dalje. Pokušavamo sad da radimo nešto ne više za noge nego za ruke i da u datim uslovima možemo da izvedemo klasičan sklek koji nije u parteru, već je izveden u zid. Naravno da ćemo se spustiti što je moguće dalje u odnosu na sam zid. Pokušavamo da još malo da se izmaknemo nazad, tako je, i da sada to isto izvedemo i lagano se vraćamo u datoj poziciji, lagano se vraćamo u datu poziciju, još jednom. Pa ovakav jedan sklek u odnosu na uobičajeni dobro će doći za žensku populaciju da može bez ikakvih problema da se izvede kako treba. Idemo naredno u nizu, a to je da bude klasična forma klizanja koja obezbeđuje uslove da možemo da obezbedimo uslove za muskulaturu trupa, da može da se, i to prednje lože trupa, da može biti jedno klasično klizanje uz dobru kontrolu. Ajmo da pokušamo sam vežbač.
oslonac čvrst, idemo na dole, oba, fino, pa se vratimo nazad. Tako je. Idemo oba, fino, pa se vratimo nazad. Idemo još jedan, oba, fino, pa se vratimo nazad. Obezbeđujemo time, dobro je, dovoljno, obezbeđujemo uslove da nam muskulatura sa obe strane trupa bude u dovoljnoj meri agilna pored prethodno angažovane muskulature na ruci. Idemo dalje. Ono što je bitno, sad u ovoj eri često nam se događa da se praktično pektoralne mišićne grupe ili mišićne grupe grudne jako skrate i vrlo je značajno da nam zid može poslužiti u smeru istezanja i to u datim uslovima. I jedna i druga strana sa priličnom invertnošću same ruke, a ono što je za nas bitno jeste da krenemo da obezbedimo uslov isto tako da koristimo zid i za potrebe nogu. Vrlo je važno da jednom stranom oslonjene noge angažujemo glutealnu regiju, dok s druge strane obezbedimo uslove da neoslonjenom nogom stvorimo uslove velike mobilnosti tela prema napred, drugim rečima da sklopimo trup i nogu i da sve vreme u kontinuitetu to asimetrično izvodimo. Idemo dalje. Mogućnost da podižemo i da praktično klizamo svugde s peškirom koji ima finu frikciju da može da obezbedi takve uslove, jeste upravo sledeći, da podignuti kukova obezbeđujemo uslove da stalno budu relativno podignuti kukovi, a da noge budu dovoljno mobilne i da na ovaj način stvorimo uslove angažovanosti muskulature zadnjice ili glutealne muskulature, a da pritom praktično mobilnost nogu bude dovoljno frekventna. Idemo dalje. Vrlo važno, evo, podižemo sve vreme se iz čučnja na gore. Pomoć ide ramenima, je li tako? I praktično mogućnost da podignemo se na ramena podrazumeva neku malu minimalnu pomoć. Možemo čak još jednim delom da se izdaljimo sada sa nogama, malo da ih približimo jednu drugoj i da ponovno sve ovo isto izvedemo, a sve sa ciljem da praktično ramena pomažu kvadricepsu, sve vreme u kontinuitetu i taman što pomislimo da u najdublju još jedno ponavljanje, da ne možemo iz ove pozicije da izađemo, a zapravo nam se pre ili kasnije događa ipak neka uspešna vertikalna pozicija. Sve vreme slivena opcija u kojoj praktično ruke pomažu da iz čučnja možete se podići na gore i to kroz jednu šemu elementarne mišićne aktivacije sa odvođenjem ruku na gore polako mogu da i ekstenzori nas poguraju. Još idemo jedno ponavljanje da izvedemo. Praktično nam daju uslove da bez ikakvih problema iz ovih mrtvih, još jedan da uradimo ponavljanje, iz ovih mrtvih pozicija takozvanih možemo bez problema da izađemo na gore. To je sasvim dovoljno i ono što je bitno aktuelno jeste da zid možemo koristiti i za stomačne mišiće. I evo iz ove perspektive, samo će kolega prikazati jednu rotaciju na jednu, pa vrlo važno na drugu stranu, da ovakav oblik vežbovne procedure podrazumeva jako sporo vučenje nogu po zidu, tako da kretni čin bude čak i do 7 sekundi, obezbeđuje uslove da nam se sve vreme u kontinuitetu, idemo još jedan, da nam se sve vreme u kontinuitetu bočna muskulatura abdomena u dovoljnoj meri angažuje. Ovo je sasvim dovoljno da bismo uspeli da izvedemo, ajde kažemo, dovoljno koristi od samoga zida i u tom smislu domaći zadatak. Ova zamrznuta pozicija jako je dobra. Naravno da doći u situaciju samo iz ovakvog jednog izdržaja, da se malo sitno pomeraju noge, jedna pa druga, sve vreme u kontinuitetu i da se blago vraćaju u početnu poziciju, je nešto što je krajnje važno da izvodite u trajanju od 1 minuta, zato se i zove izdržaj.
Dakle, ponovno se vratimo u datu poziciju. Sitna pomeranja, a ne pomeramo poziciju karlice. Idemo sitna pomeranje nogu, sitna pomeranje nogu, sitno izbacivanje vazduha, sve vreme u kontinuitetu. Dakle, mobilnost muskulature kvadricepsa dovoljno brza, a zapravo zadržavanje stabilne pozicije u kontinuitetu bez mogućnosti propadanja na dole, odnosno slabljenja funkcije kvadricepsa. Ovo je krajnje dovoljno da obezbedimo uslove da ovo naše vežbanje bude dovoljno iskorišćeno kada je u pitanju jedan prazan zid u stanu i to ne velik, evo iz priloženog, ne veći od 2 metra dužine, da bismo izveli sve vežbe onako baš kako treba. Prikazane vežbe izvele su osobe bez zdravstvenih ili telesnih tegoba i koje posjeduju veliko iskustvo u izvođenju treninga. Budite obazrivi pri izvođenju vežbi, radite ih sporo.